Jednom su dva monaha, Tanzan i Ekido, putovali zajedno. Njihovi sveti zaveti su značili da ne smeju da dodiruju žene, pravilo koje su uvek poštovali. Kada je pala jaka kiša, stigli su do blatnjavog puta. Tamo je stajala prelepa mlada žena, nesposobna da sama pređe, izgledajući zabrinuto. Bez reči, Tanzan ju je podigao i preneo preko dubokog blata. Nežno ju je spustio na suvi put sa druge strane. Ekido je gledao, šokiran i nem, dok je Tanzan nastavio njihovo putovanje. Satima Ekido nije mogao da govori, njegov um je bio ispunjen besom i pitanjima. Razmišljao je o Tanzanovom prekršenom zavetu, iznova i iznova premotavajući scenu. Srce mu je bilo teško od osude i iritacije prema prijatelju. Konačno, kako se veče približavalo, Ekido više nije mogao da se suzdrži. Zašto si nosio tu ženu? Izleteo mu je oštar glas. Mi smo monasi, to je zabranjeno. Tanzan je pogledao svog prijatelja, sa nežnim osmehom na licu. Spustio sam ženu pre nekoliko sati, rekao je mirno. Da li je ti još nosiš, Ekido? Ekido je bio zapanjen. Shvatio je da je Tanzan odmah pustio taj trenutak, bez ikakvih preostalih misli. Ali Ekido se držao toga, noseći teret sopstvenog besa i osude ceo dan. Ova moćna priča nas podsjeća, ne držite se prošlosti, pustite je. Sutra donosi nove mogućnosti i sveže početke ako se oslobodite jučerašnjih tereta. Ako vas je Tanzanova duboka mudrost inspirisala, pretplatite se na Srbijan Repo za još legendarnih priča. Lajkujte ako ćete danas primeniti ovu lekciju i komentarišite koju poznatu priču treba da podelimo sledeću.